E sad, svi ljubitelji brzih kola neka obrate pažnju i neka slušaju našu narodnu priču i našeg narodnog gosta, koji je Aleksandar Jokić, Autotuning klub. Dobro jutro, vam došli. Dobro Evo, ja sam već rekao, gdje ste vi, tu su brza kola, brza zabava, ako mogu tako da kažem. E, hvala na ovako lepoj najavi, jedan veliki pozdrav svim vašim gledaocima i da čestitamo slavu, ko slavi danas Svetog Nikolu. Pa ovo je jedna dobra prilika da pozovemo sve gledaoce i sve one koji vole automobile i otprilike tu neku priču vezanu za automotosport u Srbiji. Evo o čemu se radi. 22. i 23. decembra, znači za nekoliko dana, da proslavimo da je sve ispalo kako treba nakon ovog najavljenog smaka sveta, u okviru novogodišnjeg vašara, znači na Beogradskom sajmu, u hali 5, to je ona hala s desne strane gde je prethodnih godina izlagao Volkswagen Audi, održat ćemo Tuning Weekend Party. Radi se o izložbi nekih prvobitno najavljenih 40-ak, ali po interesovanju znači i više, 50 do 60 vozila iz različitih oblasti delova automotosporta. Znači, bit će izloženi automobili iz drift takmičenja, to su ono bočno klizanje automobila po stazi, velika snaga, a mala težina automobila. Da, toga sam se uvek plašila kada je bilo sajmu. Ali super, a evo sad gledamo, jedan od segmenata bit će i ovako sređeni, oni će biti i najbrojniji. To su zapravo automobili kojima je izmenjena spoljašnjost. Znači, to su fabrička vozila, ali je vlasnik uložio mnogo energije, truda i evo, ugradio je snažno ozvučenje, dodatno osvetljenje, ugradio je monitore, DVD uređaje, znači, taj auto priča neku priču za sebe i samo pokazuje koliko je vremena trebalo, možda kažem i godina, da se od jednog običnog automobila napravi ovako nešto što sad gledamo. Dakle, to se žargonski kaže nabuđeni automobil. Nabuđeni automobil. Ovo su snimci iz Novog Sada, pre nekih možda 5-6 godina. Trudimo se da ta scena, znači i tuning i styling scena na ovim našim prostorima i dalje bude i aktuelna, da živi dalje, ali svi smo svesni posledice, kriza je, nema sponzora, jako teško i onda ljudima je preče da iz one životne, bitne stvari da mogu da prebrode ovu krizu i tako sve manje i manje ljudi ulaže u tako nešto. Napravili smo saradnju i s upravom saobraćajne policije i apelujemo, otprilike puštat ćemo neke spotove koliko je korisno vezivati se u auto i tako. Znači, gledamo da tu neku svest i kulturu, znači vezanu za bezbednost saobraćaja, podignemo na jedan veći nivo. Znači, bit će ti drift automobili, bit će automobili koji se koriste u ovom regionu našem, u Hrvatskoj, u Sloveniji, u trkama na 402 metra. To su izuzetno snažni automobili po 400, 500, 600 konja. Neki automobili imaju dva motora. Znači, zanimljiva priča i tih automobila ima. Naravno, ovo što srećemo ovde iz relija, sa kruga, sa brda, znači isto tako trkačkih. I mi smo sve to spakovali, naravno, uz lepe, snažne automobile, idu i lepe devojke. Ja sam baš htela da pitam. Da. To je nekako povezano. Da, dance igračice, imamo brojne hostese, imat ćemo nekih desetak štandova, baš iz te sfere, audio, DVD, oprema za vozila. Pa i obično kad se ide na sajmu automobila, 90% njih upravo dođu zbog lepih devojaka. Automobili manje više. Mi smo nekad u šali govorili kao to kao Eurocrem, malo jednog, malo drugi. To je jedan, i tako smo i napravili neku sliku o nama. Kao kad nekad kažete Caladont i znate pasta za zube Caladont. A ovako mi, evo, tuning, styling, odmah sete, a nabuđeni automobili, cice. Znači, jedna zanimljiva priča i evo da iskoristim ovu priliku, znači da pozovem sve one koji imaju vremena da dođu, da nas posete. Manifestacija traje od 10 do 22. Dobra muzika, druženje, tu je DJ Marchez, grupe, Maja Uzela. Znači, bi zanimljiva fešta i cena karte koja važi za novogodišnji vašar, ta ulaznica košta 250 dinara, ona važi i za naš događaj. Znači, nikakvi veliki izdaci nisu potrebni, potrebno je samo da ponesete osmeh sa sobom. Dobra volja i da ljudi dođu da se lepo provere. Da, nije dugo bilo, nekih godinu i po dana, tako da ja mislim da je ovo prava priča, da napravimo jednu platformu za sledeću godinu, pa da napravimo i neke trke. Ja sam otprilike informisan da dosta ove mlađe populacije očekuje da ćemo mi tamo voziti i drift i drag. Ne, ovo je znači izložbenog karaktera, zabavnog tipa i eto, dobra prilika. Nema škripe automobilskih guma i ostalo? Nema, jer ipak ima i posetilaca na sajmu i onda daj, baš je gužva i nije adekvatan prostor. Bar motori malo upale. Da, imamo i motocikli isto, znači i džipove. Jedan pravi koktel. Bane, ako je tu, kaže se neka prilika, svratite, šta da kažeš. Da, evo, ono što je meni bar primetno, s obzirom da živim na Novom Beogradu, često viđam
automobile ovde kod Beogradske arene, je li tako? Oni se tu skupljaju, kako je? To je bilo ranije aktuelno, ali ima već možda 2-3 godine, toga nema. Bilo je, ali otprilike i policije smetalo, vjerojatno turiranje i tako dalje. Nema adekvatnog mesta, ali malo smo se i mi sklonili u stranu, nismo organizovali ove događaje. Mi smo sad organizovali nekih 25 tih dešavanja i trka i ovaj koješta. Nije loše možda da se uključim u priču u saradnji, kažem još jednom, s upravom saobraćajne policije. Mislim da ćemo napraviti dobru saradnju, pa sa nekim edukativnim filmovima i tako dalje, znači sa nekom pričom koja može da usmeri najmlađu kategoriju učesnika u saobraćaju, jer ipak oni su puni adrenalina, željni dokazivanja. Jeste. Znači, to svoje vozačko umeće treba pokazati na mestu koje je obezbeđeno, sa ogradama, sa zaprekama, znači gde ne možeš da ugroziš neke druge učesnike u saobraćaju. Da. Lepo ste to rekli. Ja sam samo htela da vas pitam, uvek me zanimalo koliko je vremena potrebno doterati auto na onaj način na koji je stilizovan, eto, onaj, baš koji smo vidjeli puno, sam da vam kažem, recimo, pa od godinu dana najmanje, pa do 2-3 godine. Stvarno? Iskreno vam kažem. Jer svaka ta stvar, neki detalj, tu ima mnogo detalja. Ako se čovjek zagleda, znači, treba baš puno i dobre volje, a iza svega se krije jedna velika ljubav. Znači, nema tu ni neke satisfakcije. Vi kad uložite toliki novac u taj auto, retko kad, evo, ja mogu na prste jedne ruke da izbrojim, prošle godine smo imali, bio je sajam u Beogradu, imali smo jedan štand na sajmu automobila i bio je Fiće neke 20 i nešto godina sa dobrom muzikom i sve, i kupio ga neko iz holandske ambasade. Znači, taj Fiće star 20 i nešto godina za 6800 evra. Znači, iz holandske ambasade, oni otišu u inostranstvo. Znači, manje više su... Ali retko stoje, no. inače, vi sa svakim tim uloženim dinarom i u tu opremu i sve, nikad niko vam to ne ceni. Otprilike ide neka priča, pa vi ste to sami uradili, ne mogu ja to da... A to su ogromna sredstva. Znači, ipak treba i dobre felne koštaju i ta muzika u autu. Znači, retko kad se to vrati nazad. Ali neka satisfakcija, kad dođe posetilac, pa pohvali auto, kako mi se ovo sviđa na kolima i sve. Znači, to je ta neka moralna... Dakle, družimo se sa vama za vikend. Da, ovaj vikend pred nama. Da. Da, to je to. Dragi ste nam gosti, evo, mi vas očekujemo. Hvala i vi nama, dragi domaćini. Hvala što ste bili naš gost. Hvala i vama. Mi idemo sada na kraći predah, odmah potom, to jest tačno u 9, naše jutarnje vesti koje čita naša koleginica Mila Mirković.